Nekada davno čuda su se zaista događala. Neverovatne čarolije otvarale su vrata čarobne zemlje Simsale. Mesta gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsala Grim. Ho, ho! Ha, ha! Jeste li spremni za novu pustolovinu? Idemo! Gospodar lopova. I ti si neki kočijaš? Na raskrsnici sam rekao levo! I uspori za Boga miloga! I ove rupe na putu mogu svakog trenutka da polome osovine! Rekao sam uspori! Pravi je manijak! O da, sjajan je! Opet me hvata migrena, nije čudo. Kad se kočija toliko trese i poskakuje. Marija, dodaj mi moje mirišljave soli. Brzo! Ovaj kočijaš je prava katastrofa. Izvolite, milostiva. Zaista si dobra. Podsjeti me da ti što pre povećam platu. Dobro, milostiva. Čini mi se da pokušava da obori rekord. Nadam se. O, Marija! Za Boga, šta je to bilo? Ne znam. Ej, taj čovek, on nije kočijaš. Šta se događa? A? Zašto smo stali? On je glopov, grofice, on ju... Nemoj da mi pokvariš zadovoljstvo da se sam predstavim. Ne bojte se, vaše častvo, ja sam gospodar lopova. I da, ovo je pljačka. Da li znaš šta radimo sa razbojnicima u ovoj zemlji? Kada te uhvatimo ideš na vešala. Na vešala! Obećavam da vam se ništa neće dogoditi. No. Samo ako mi jednostavno date zlato i nakit. Ovo je nedopustivo. Platit ćeš. Izvinjavam se, a s kim imam čast? Ja sam grofica od Pinklpeka. A vi? Samo Marija. Služavka. Vaše lepoti nakit nije potreban. Laskaš mi. Dok je uz vas ovakva lepotica. Kakav varvarin. Grof mora da ga uhvati i obesi. Kakva sramota. Uzeo joj je svo zlato, doktore, i nakit. Očajna je. Moraš nešto da kažeš, Jojo. A, da. Ej, ne smete da pljačkate ljude. Za ime sveta, ko si ti? Krofičin pas? Šta? Ja sam... A, evo još jednog. Šta je ovo, cirkus? Evo, Malecki. Šta? Čekaj, samo sam hteo... Kad već pominjem cirkus, možda bih mogao da vas prodam nekom putujućem cirkusu. O, kakva devojka. Lepa devojka, draže snog osmeha. Ipak, ružno sam postupio što sam je uzeo prsten. Ružno i neljubazno. Ni malo lepo.
vratit će je prsten. A da nas prvo odvežeš? Nisi ozbiljno mislio sve ono što si rekao o putujućem cirkusu i prodaja? Mogli bismo da ti pomognemo, recimo kao tvoj, pa recimo Šegrti. Njegovi šta? Mislim da ne možete da mi naudite. Dobro, znate ko sam ja? A ko ste vi, patuljčići? Hej, ja sam Jojo, najveći pustolov od uvek. A ja sam Kroki, doktor Kroki, naučnik, filozof i virtuoz na... Znate šta? Ako ga ne prekinete ovako može da melje ceo dan. Možda bi mogao opet da mu začepiš usta. Ili hoćeš? Dobro, momci, idemo. Pokazat ću vam temelje lopovske veštine. Lopove, šta se ne opametiš, kad te graf uhvati, vešala ćeš dobiti. Lopove, šta se ne opametiš, kad te graf uhvati, vešala ćeš dobiti. Lopove, čuvaj se. Ej, ne zaboravi na nas. Molim te, ne zaboravi na nas. Molim te. Idemo gore. Joj. Polako. Ej, Držite se. Šta vidiš? Našao sam je. Kakva cura. Ko je to? Da li spavaš, slatkišu? Henrik! Ko je to? Šta on tu radi? Pa to je Henrik, moje svojeglavo kumče. Luta po svetu već 10 godina. On je razbojnik koji je ukrao moje bisere. Zaslužuje vešala, Frede. Straža! Ali, ne, samo sam hteo... Dosta! Odvedite ga u tamnicu. Sutra ćemo da mu sudimo. Čekajte malo. O, Bože, sada je u škripcu. Našli smo tvog konja i zlato koje si ukrao iz naše kočije. Moraš biti kažnjen. Nisam siguran da je ovo dobra zamisao. Henrik je ipak moje kumče. Šta će ljudi da kažu? Bolje da mu pružim priliku. Da. Daću mu zadatak. Zadatak? Ne, 3 zadatka. Ja ću mu zadati 3 zadatka. Ako ih ne reši, čekaju ga vešala. Prvi zadatak. Ukradi iz staje najmilijeg grofovog konja. Ako si gospodar lopova, kako se hvališ, to ti neće biti teško. Ej, ovo je zadatak super. Da li znaš da sam nekad bio kauboj? Ne, a da li znaš da nekada nisam radio ništa osim što sam u knjižarama čitao knjige? Znam, očigledno da nisi radio ništa. A, to bi voleo da radim i sada. Čovjek se uvalio u nevolju, neka se iz nje izvuče. Ajde, idemo odavde dok još možemo. Baš si mi neki pustolov. Čim neko spomene vešale ili nešto slično, cviliš o knjižarama i kako bi želeo da živiš i brblješ bez kraja i konca. Idemo, Jojo, dok još možemo. E pa ja ostajem i to je konačno. Ovakvu pustolovinu ne smem da propustim. Da li si me razumeo, Kroki? Dobro. Nadam se da znaš šta radiš. Ja? Nikada. Na noge i prioni na posao. U redu, učinit ću šta kažete.
pošteno. Vojnici čuvaju konja. I naoružani su do zuba. Ne možemo da prođemo pored njih. Dobro, evo šta ćemo uraditi. Smešak. Mislim da ih izgledom nećeš oboriti s nogu. Ne, ali ovo hoće. I kažeš da će ovo nokautirati svu trojicu? Vraga. Dovoljno bi bilo i za 10-toricu. Odlično. Tri vojnika da čuvaju jednog konja. To još nisam video. Momci! Lepotice! Šta hoćeš? Jadni moji momci! Svi u grade pričati kako bi ovdje zaglaviti da čuvati ovaj glupi konj. Ja donela vama malo pitak, pitak, dobar jeftin, može? Može li? Ne bismo smeli. Znaš, moramo da čuvamo grofovog najmilije konja, znaš? Ej, nije loše. Baš i nije teško čuvati tog konja. Tu je unutra vezan. Hvala vam. Ja se nadala vi zadovoljni. Pa. Spava kao beba. Evo, daj mu ovo. A ovo može da zameni rep. Sada sledi pravi izazov. Šta? Butale jedne! Šta se dogodilo za ime sveta? Tražite njega? Dobro. Zadatak si obavio uspešno. Možda bismo mogli sve da zaboravimo, a? A, ne. Ništa. Nećemo da zaboravimo. Sljedeći zadatak je... Moraš da ukradeš moj čaršaf sa mog kreveta dok spavam. Ali, slatkišu, da nisi možda malo preterala. Ko je šta? Hoću da vidim šta ovaj lopov sve može ili... ne može. U redu, učinit ću šta kažete. Čaršav na kome leži. Ubiće te čim proviriš u njenu spavaću sobu. Imam ideju. Prvo nam treba lutka od slame koja je slična. Šš, Marija. Ti si lud. Ako nas grofica vidi zajedno, oboje će nas obesiti. Neka, umrećemo zajedno kao Romeo i Julija. Moj prsten. Pre svega vratio sam se zbog njega. Ali sada mi treba tvoja pomoć. Pomoć? Kako ti ja mogu pomoći? Evo kako. Šta misliš? Biće dobro. Kao da se gledamo u gledalo. Sad nam treba još nekoliko grana. Ne verujem tim glupim stražarima, ali ovoga puta nema više nikakvih izgleda. Čim se njegova glava pomoli na prozoru, bum!
Ovo će biti dobro. Još nekoliko grana. Sad je gotovo. Evo ga, to je on. Probudi se. Šta? Dobroveče, gospodaru Picknpack. Da li sam pogodila lopova? Da li je mrtav? Mrtvi ne može biti slatkišu moj. Majstorski pogodak. Odlično! Srećan dan u zamku Pickleback. Želim da mu pripremim dostojanstvenu sahranu. Ipak je moje kuće. Zamotam njegovo telo. Moj čaršav? Ti se sigurno šališ. Pa zar ti se ta zamisao ne sviđa? Da ga zakopamo u čaršafu koji je tebi trebao da ukrade. Imaš pravo. Ima u tome nešto. Nema sumnje, slatkišu. Kada mi padne šaka, ja ću ga... Šta? Šta ćete onda? Kako se usuđuješ? Mogao sam tamo dole da stradam. Vratite se unutra i neka grofica ovog puta smisli neki teži zadatak. Da li smo se dogovorili, a? Za promjenu želiš nešto teško, je li? Dobro. Pokušajmo ovako. Moraš da otmeš sveštenika i crkvenjaka iz crkve, da ih dovedeš u dvorište i smestiš u golubarnik bez primene sile. Je li jasno? Ali moja gospo, kako? Pa da, slatkišu, kako? Sam sebe naziva gospodarem lopova, zar ne? Oteti sveštenika tuđevola što ne bi ukrao i oltar. Hej, imam ideju. O, teško nama. Daj mi sveću. Tako. Mislim da je ovo rešenje. Evo ga. Mislim da je dobro. Šta kažeš, doktore? Jezivo je. Idemo, moramo da požurimo. Čujte vi, grešni ljudi! Kucno je posljednji čas, sudnji dan vam je došao. Ko želi u raj, mora da se uvuče u ovu vreću. Ja sam Sveti Petar, onaj koji stoji na nebeskim vratima. Usuđujete se da sumnjate u mene, neverne budale. Pogledajte oko sebe i vidjet ćete duše mrtvih kako okolo lutaju, pripremajući se za put do neba. Ako želite da spasite svoje duše, uđite u moju vreću, to vam je jedini put do neba. Otvorite rajska vrata. Dolazimo. Uraj, drži. Da li čuješ kako anđeli mašu krilima?
Čujem. Ovo nije bilo lako. Mogli smo da izaberemo nekog mršavijeg sveštenika. Pa, da pogledamo u Golubarnik. Izvolite, plemenite grofice. Njima je dobro. Misle da su u raju. Hoćete da mi kažete da su... I vi ste dospeli u raj? Ne izgleda kao... Većih budala od vas nikad nisam video. Gubite mi se s očiju dok vas nisam zgromio. A što se tebe tiče, održat ću obećanje. Poštedit ću te, vešala. Ljubi! Hvala vam! Ali ćemo te zbog pljačke baciti u tamnicu. Straža! No, Marija, Da li si dobro? dobro sam. Da li hoćeš da te izvučemo? Da li možeš da dođeš do ključeva ćelije? Ne, grofica ga uvek drži kod sebe. Ali je ovo ključ od skladišta baruta. Barut, super! Možemo da napravimo vatromet. Da, ako znaš kako. Pa ti si taj koji zna, ili tako? Aha! Drago mi je što smo se rešili tog napasnika. I meni. Hajde, idemo u krevet. Bezosećajna grofica Pickleback, pokajat ćeš se za svoje grehe. A to će morati tvoj muž. Ali, šta smo uradili? Božji gnev sručit će se na vas zbog vaših grehova. Uspeli smo! Brzo vrata! Makni se od vrata! Hajde, ajde, brže, brže. Oteo je Mariju! Ili ona pošla s njim? Da, Marija! Ne uzbuđuj se, draga moja. Recimo da smo se najzad rešili i njega i nje. Zauvek. U pomoć! Pustite nas napolje! Slušajte, molim vas, pa obustajte se malo. Ej, doktore, zar ne vidiš da im smetamo? Nestanimo odavde. Simsala, simsala, grim! I živeli su još Dugo i srećno. Tekst interpretirali Vladislava Đorđević, Marko Živić, Bojan Lazarov i Jadranka Selec. Realizacija Danilo Vukotić. Tehnička obrada, umetnička radionica za pozorište, film, radio i televiziju, Prizor.